samo će ovako se puče. Znaš, kao da imamo ovo, introduce. Zdravo, moje mile, je ime Đurović. Ajmo još jedno. I ne zaboravite da kliknete subscribe na Mondo YouTube kanal. Ne zaboravite. Evo ga ovako, Miloš Đurović. Šta ste googlali? Miloš Đurović i crveni mesec. Miloš Đurović i crveni mesec, jeste. To je trajalo godinu dana. To je bila jedna lepa serija koju smo radili dugo, dugo, dugo. I samo lepe stvari pamtim iz nje. Miloš Đurović i Ivana Dudić. Kad sam rekao već pamtim samo lepe stvari, Ivana Dudić se nadovezuje na to. Moja klasička. Kako ja znam da su niste najbolje krenuli u saradnju? Sad znam da krete reglam. Ja sam uvek krenuo lepo saradnju sa Ivanicom. Ne znam kako to misliš mi. To si negde načula, gde si tu. Ko zna šta priča. Miloš Đurović. Kruševac. Ajmo Kruševac. No, ofo, vrele scene. Pa, dobro, to je interesantno uvek. Simpatično. Mislim, još ako se dogodi dobra hemija između koleginice ili... Ne, nema, nikad nisam kolegu snimao vrele scene. Uvek je to super. Pogotovo kada se stvori ta doza poverenja. Kada se stvori ta hemija koja, znaš, moraš biti pažljiv tu i obazriv. I onda bude sigurno dobar pogodak i publika to prepozna. Sa Ivanom smo imali... Pomenuo sam Ivan. Miloš Đurović nema devojku. Sve ste rekli. Pa, što, valjda sve što piše je, znaš, a? A šta, ovo nije tačno? Pa ne znam, šalim se, imam devojku. Imam devojku. Evo, ne, priznajem ti, imam devojku, ovo nije tačno. Ne znam, ko piše ovo. Ajmo dalje, branio sam Bosnu, vidim. Branio sam mladu Bosnu. Misli se verovatno na moj film. Prvi film koji sam snimio. Kad mi je teško, setim se te uloge. Zato što sam je dobio kao konobar, radići kao konobar u kafani. Koljević došao u kafić da popije kafu i vidio mene. Kako radim kao konobar i rekao ćerki, e, vidi ovog konobara, tako mi treba za Gavrila Princip. Ona kaže, pa tata, on studira glumu, on je glumac na akademiji. I ja dođem da ga uslužim, dobar dan, izvolite, Amerikanu jedno. Sad si bio Amerikanu. I on kaže, si bio ti kod mene na castingu? Ja, pozvano, odustao od glume davno još. Kakav casting? Ne, ništa, nema veze. Sutradno me zovu na casting da dođem. A ćerka njegova mi prepričava posle da mu je rekla da smo mi kolege na fakultetu i da obavezno dođem na casting jer me je tražio Gavrilo Princip i našu kuka fan. To bi bilo to. Hvala na svemu. Doviđenja, prijatelj.